Podnošenje ostavke na mesto zamenika gradonačelnika na kome je bio od 2008. godine, Nebojša Zdravković je obrazložio neslaganjem sa načinom na koji se vodi grad. On je rekao da u sadašnjem odnosu snaga na vlasti više nije u mogućnosti da utiče na donošenje ključnih odluka i deli odgovornost sa onima koji nisu spremni da ih sprovode. Zdravković je podsjetio da je u gradskoj vlasti bio zadužen za saradnju sa vladom Srbije, a kao uspeh je naveo učešće u realizaciji ugovora sa Fijatom, projekta izgradnje autoputa i drugih velikih investicija. Smatram da Kragujevac zaista ima šansu da ponovo bude grad budućnosti kao što je to nekada bio. Međutim, danas je situacija drugačija, pogotovo u tom ekonomskom smislu, i smatram da ovim činom jasno pokazujem da se ne slažem sa načinom na koji se grad vodi u ovom trenutku. Na ovaj način ne aboliram sebe, niti kažem da ne postoji deo moje odgovornosti. Ja sam dugo učestvovao u lokalnoj vlasti, ali smatram da danas nema više prostora za povlačenje i da je krajnje vreme da se promeni način na koji grad funkcioniše. Od danas Pokret za naš grad neće biti deo vladajuće većine. U Pokretu za naš grad nisu zadovoljni, pre svega zbog toga što gradska vlast nije bila spremna da sprovede hitne mere za finansijsku konsolidaciju gradskog budžeta i javnih i javno-komunalnih preduzeća koje su usvojene u junu. Program je ostao mrtvo slovo na papiru, iako je Pokret na njemu insistirao još pre 4 meseca, kada je formirana odbornička grupa nakon gašenja G17+. Pa usvojili smo ovaj dokument finansijske konsolidacije, ja sam ga i poneo ovde. Nažalost, ništa od tih mera nije još realizovano u praksi. Mi smo oročili i rekli smo, i kada je usvojen dokument da ćemo dati rok od 3 meseca da se nešto od toga uradi, ništa za sada nije urađeno i ja ne vidim da ima promena u tom smislu. Pokušaj je odbirnik da se nešto uradi u tom ekonomskom smislu. I nisam spreman više i ja lično i ljudi iz Pokreta na naš grad da snosimo odgovornost za to. Ostavku na mesto u gradskom veću danas je podneo i Dalibor Jekić, zadužen za resor privrede, a početkom avgusta je to učinila i Jasmina Nedović u resoru socijalne politike. Zdravković tvrdi da je i svih 11 odbornika iz Pokreta za naš grad istupilo iz vladajuće koalicije i u buduće će, kako je najavljeno, delovati kao konstruktivna opozicija u gradskoj skupštini. Pokret je spreman da sarađuje sa svima, čiji je cilj da se stabilizuje gradski budžet i obezbede redovno plaćanje i zarade, rečeno je na konferenciji za medije u sedištu Pokreta za naš grad.